Poštovani gospodine generale, gospodo oficiri, dame i gospodo, Bog se javi. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da stojim ispred vas, ali da vam zahvalim na tome što čuvate našu tradiciju, što čuvate ono što nas je i naš narod učinilo vrednim ponavljanja. Vi danas ne pokazujete samo da ste hrabri, da ste spremni na žrtvu, da ste spremni da svojim primjerom pokažete koje su to vrednosti koje toliko cenite i volite, već vi pokazujete da ste pripadnici jednog hrabrog, tvrdoglavog, upornog naroda, jednog naroda koji je u stanju da daje potomke, da daje izdanke koji su vredni divljenja. Eto, ja vam se na tome danas zahvaljujem vam se i na tome što ćete evo danas pokazati koliko je duh jači od tela. Vi ćete danas pokazati da nema prepreke koju čovek kada ima veru i kada je ubeđen u vrednost onog što radi ne može da savlada. Na tome vam čestitam i zato vam se zahvaljujem. Radujem se godini koja je pred nama, da ovo bude dobro znamenje i ovo vreme danas i svi vi koji ste se danas okupili. Hvala vam i živela Srbija.